što su radili, to nije primereno, znači, ljudima koji su ovde došli i mi smo ih prihvatili kao ljude koji su... A je znate sve detalje ugroženi. Potpuno? Pa, čuo sam nešto, nisam siguran, ali maltretirali su devojčicu, koleginicu, taksistu. To nije u redu. I šta sve mi možemo očekujemo nakon toga? Znači, oni su spremni sve i svašta za urade. E, znate da to može da bude na neki način i reakcija koja može da uznemiri javnost. Svi mi imamo decu. Tako je, tako je. Pitanje je... Ljudi čekaju decu iz škole i tako. Ne smiju da ih pustaju da idu sama. Ali postoji drugi detalj, a to je da policija rekla da nema dela, da je tužilaštvo odbilo tu prijavu. Vi ste ozbiljan čovek. Pa jeste ozbiljan, nego... Jeste razgovarali sa koleginicom? To je Luna Taksi, je li to njen? Da, Taksi. Natalija je to. A vi za koga vozite? Ja sam Leon Taksi, isto. Sofrenija sam. Ima dosta taksija u gradu, nisu svi došli. Ima dosta taksija, ne dolaze ovi koji su divljaci, znači oni, ima ih baš dosta. I treba se i to preduzme neke stvari protiv njih. To je poseban problem. Oni ne smiju da dođu ovde jer nemaju, niti su prijavljeni, niti ništa. Oni rade na crnoj.